gledate Vidik. O herojima i herojskom na putu od mita do stvarnosti. Heroji i herojsko. Oduvek je zaokupljalo čovekovu pažnju, misao i maštu. Koliki udeo u razmišljanju o herojima ima racionalno mišljenje, a koji deo pripada onoj mitskoj, idealističkoj ili romantičarskoj predstavi o herojima? Tokom emisije pokušat ćemo da razrešimo ovu dilemu, pa možda to daje odgovor na pitanje možemo li da sagledamo pravo lice heroja. Mi večeras imamo tri stanovišta, jedno istorijsko, jedno spisateljsko i jedno stanovište književne teorije ili književne istorije. Te su naši gosti večeras pisac Vladislav Bajec. Dobroveče. Dobroveče. Jelena Pilipović, teoretičarka književnosti. Dobroveče. I Stanislav Sretenović, istoričar. Dobroveče. Za početak, ajde uzmemo jednu hipotezu. Ako bih ja sada polazila sa tog jednog romantičarskog stanovišta, idealističkog stanovišta, kada razgovaramo o herojima, i rekla kako je naše vreme, u stvari antiherojsko vreme, kako mi više ne živimo u herojskom vremenu, a ili da živimo samo relikte nekih ranijih herojskih vremena, što bi bio problem u takvoj postavci stvari? Prvo, da li je to tako? Evo, pođemo prvo od Jelene. Hvala. Pa ja moram da kažem da bih tu videla više problema. Najpre, nijedno doba nije herojsko u kome se živi. Dakle, pojam herojskog je zapravo razdvojen od pojma i sadašnjosti i stvarnosti. Jer naime, heroj po ne samo svojoj etimologiji, već po nekakvom dubokom određenju kojemu je, moram priznati tom pojmu, verovatno zauvek pridao pre svega antički ep, je, dakle, heroj, heroina, herojsko pripada jednom zapravo međuprostoru. To je prostor između transcendentnog u pravom smislu te reči i imanentnog u pravom smislu te reči. Dakle, herojsko je nešto što nije ni u potpunosti onostrano, dakle, ni u potpunosti božansko, ali svakako nije nešto što je smrtničko i nije nešto što je spojivo sa sadašnjim trenutkom, sa onim što se zove ovde i sada hiketnog. Dakle, ja, ako ćete mi dozvoliti, moram najprije da se upustim u jednu možda malo dosadnu filološku analizu koju ću ja nastaviti da zbrzam što je moguće više, zato što mi se čini da u ovom konkretnom slučaju je jako važno upravo pratiti te nekakve zapravo korene samoga pojma. Dakle, reč heroj se nalazi još u najdrevnijim reliktima grčkog, dakle u tom mikenskom grčkom, dakle negde sredinom drugog milenijuma pre nove ere. Njega ćemo naći kod Homera. Ali zapravo suštinski ga određuje jedan Hesiodov spev i to što ste vi rekli da li je naša doba antiherojsko ili je herojsko, to je veoma lep dokaz toga koliko kroz milenijume zapravo baš ta sintagma herojsko doba preživljava. I vidimo koliko je svako mišljenje o herojima, herojstvu, herojskom zapravo duboko određeno tim nekakvim drevnim antičkim tekstovima. Dakle, u Hesiodovom spevu Dela i da koji datira negde s kraja 8. veka pre nove ere, se upravo nalazi taj konstrukt herojskog doba. Naime, jedan od najviše komentarisanih, najinteresantnijih i naročito u poslednje vreme iznova oživljenih segmenata antičkog epa jeste upravo ta svojevrsna, najbolje da kažem, svojevrsna priča ili svojevrsni narativa, da se ne određujem dodatno, dakle, o nekakvim evolutivnim fazama čovečanstva. Dakle, gde najprije imamo nekakvo zlatno pokoljenje, pa idemo od zlatnog preko srebrnog, bronzanog ka ovome u kome mi živimo, koje je gvozdeno, gde zapravo postoji čitav niz problema koji karakterišu taj trenutak, dakle, u kome, iz koga peva, autor speva, a moram da kažem da te odlike bi sasvim mogle da se prenesu i na ovo doba. Dakle, vrlo interesantno da Hesiod umeće u te pre svega ontološki određene generacije ljudi, dakle, ljudi koji na početku nastanu su ontološki različiti, ti zlatni ljudi, od potonjeg pokoljenja, od potonjeg i naravno najrazličitiji od tog gvozdenog, dakle, sadašnjeg trenutka,
dakle, ja se izvinjam samo da dovršim, dakle, umeće upravo herojsko doba. Dakle, između bronzanog i gvozdenog se nalazi herojsko i ono je upravo definisano po tome što je duboko različito u odnosu na sadašnji trenutak. Dakle, sadašnji trenutak, dakle, sadašnjost speva Dela i Dani, dakle, ta nekakva intratekstualna sadašnjost, je oskudna, problematična, mučna. Čovek je na mnogo načina patnik i na mnogo načina pogrešno stvorenje. Dobro, mi ćemo se kasnije vratiti na to da vidimo od čega sve to zavisi i koji su to vrednostni sistemi koji bi, recimo, karakterisali sve te različite doba. Pitali bi sada Vladislava Bajca, vaš roman Haman Balkanija na neki način, ajde možemo kažemo, bavi se jednom ličnošću za koju bi smo mogli da kažemo da herojska jeste ili nije, tako dalje. E, interesuje me kako svetna ženost glede na ono što sam malo prepostavila kao pitanje. Jelena iznosi to tumačenje da herojstvo ili biti heroj nije za smrtnika, je li tako? Nije rezervisano za smrtnog čoveka. Vratit ću nam se to. Vlado, šta vi mislite o tome? Pa, ja kao pisac sam sklon da relativizujem svaki tvrdi čvrstav. S obzirom da istorija i teorija vole ove teške metale u svakom pogledu, pa i rock muzika, ja nisam za taj pogled na stvari iz prostog razloga što je, ja mislim, a priori zadatak čoveku koji se bavi umjetnošću da preispituje sve što bi izgledalo zacementirano ili kao stav koji je jak. Uostalom, ako već pominjete moje knjige, a čovek ne mora da uzima za primjer svoje sobstvene knjige samo zarad egotripa, nego zato što sebe najbolje poznaje, valjda. Dakle, ako ste pomenuli već tu knjigu ili bilo koju drugu, imam ja nekoliko knjiga u kojima sam se zaista bavio herojima na različite načine i svaki put, ako smem sada da uopšte odgovorim na vaše pitanja, uzimajući njih u obzir, jesam apsolutno relativizovao pojam, ako je on je bio blizu tome, jer prvo, ja sam čovjek koji je sumnjičav prema zvaničnoj istoriji. Sve što se generalizuje, naravno da je opasno i ne treba to činiti, svestan sam toga. Ali ja govorim o onoj istoriji koja se također pokušava da zacementira i meni se prosto čini da književnost nije tu da ispravlja bilo kakve eventualne greške ili pogrešne stavove iz prošlosti, nego je tu samo da upita da li je to moguće i da sebi dozvoli slobodu da, nadamo se, artistički dovoljan način, a nadam se i mudar, pokuša da još nešto pridoda ili oduzme onome što je znano. Ima li u tome malo preispitivanja stvari? Apsolutno, ja mislim da se one čak u većem procentu dovode u pitanju, pa makar po svaku cenu. Mislim da je čak i dobro da kada to književnost ne dokaže, a naravno da joj to nije zadatak, ali evo recimo ne dokaže, pa izazove uslovno rečeno polemiku ili zbrku u stavovima, mislim da je to dobro, zato što je to rastresanje terena, to je spuštanje lopte i nedozvoljavanje da se glorifikuje istina jednom za svagda. A kao što vidimo, kako vreme prolazi, a mi i to vreme izučavamo kroz različite oblasti, pa i kroz književnost, vidimo koliko se stavovi o herojima, kao i o svemu drugom, zapravo vremenom i menjaju. Tako da iz kog ugla, to jest iz kog vremena posmatrate stvari ako gledate unazad, onda vidite koliko se ti stavovi umeju da razlikuju, a jednako tako to važi i za budućnost. Ja mislim kada bismo razmatrali temu herojstva u budućnosti, isto bismo došli do poprilično relativizovanih stavova o tome. Dobro, to sad u ovom trenutku ne možemo mi da znamo. Ali imamo jednog istoričara, pa ovako istorija je egzaktna nauka. Hajde sad da vidimo. Trudi se da bude. El tako, trudi se. Šta je sprečava u tome? Pa, sprečava je više faktora. Dobro, baš ću pomenuti. Ali ja bih želeo da kažem da ste vi vašim uvodnim pitanjem u stvari podvukli dva ključna faktora kojima se istorija bavi i koja u velikoj meri objašnjavaju problematiku današnje naše teme. To su faktor vreme i faktor mesto. O čemu se radi? Dakle, velika je razlika kada uzmemo u obzir faktor vreme, da li o prošlosti govorimo iz današnjeg trenutka ili se o određenom vremenu govori iz tog vremena. To povlači sa sobom i jedan značajan
faktor, a to je da svako vreme ima svoje stavove, svoje načine gledanja, svoje percepcije. Kritička istoriografija se trudi da te procese i te poglede objasni tako što suprotstavlja različite izvore i pokušava da da odgovor racionalan i racionalno utemeljen odgovor na određena kritički postavljena pitanja. U tome, u velikoj meri, istoriografiji pomaže i takozvana stajna tačka istoričara. Znači, mesto na kome se on nalazi. Ne samo vreme u kome se nalazi, nego i mesto na kome se nalazi. Velika je razlika da li vi u 20. veku, na primer, govorite o herojstvu na istoku ili na zapadu Evrope ili u malim zemljama ili u velikim svetskim silama. Dakle, sve su to faktori koje treba uzeti u obzir. Ono što je ključno i što je verovatno najveći doprinos moderne kritičke historiografije, to je da je ona razgraničila dva pojma. Jedan je istorija, a drugi je sećanje. Ovo o čemu ste vi govorili na početku emisije pripada više domenu sećanja. Istorija bi bio onaj tok koji se događa nezavisno od nas. Sećanje bi bilo sve ono emotivno, sve ono proživljeno kroz utiske, kroz percepcije, koji su kulturološki uslovljeni, ekonomski i politički uslovljeni. Dakle, i istoriju, a i samo sećanje, istoričar može da analizira. E sad, ja ću navesti ovde, kao prvi citat u emisiji, jednu rečenicu Tomasa Carlajla, škotskog istoričara, filozofa, čoveka koji je to napisao u 19. veku, ispričajte me tako negde. Prilično je opšta, ali mislim da je uvod u moguću priču o, ajde da kažemo, ličnosti heroja. Da vidimo šta je to što bi moglo da čini ličnost heroja. Da li postoji taj neki idealni obrazac, idealna formula za koju kažemo to je herojska. U svima epohama istorije sveta naći ćemo da je veliki čovek bio preko potreban spasilac svoga doba. U ovoj rečenici imamo nekoliko vrlo ključnih stvari. On takođe, dakle, govori o epohama, govori o tom nekom vremenskom nizu, ali koristi sintagmu veliki čovek i koristi imenicu spasilac koji bi, ja bih recimo, meni implicira mesijanstvo, recimo. Da li je to tako, da li bi to moglo da bude tako ili ne? Kako bi sad mogli da razumemo to veliki čovek? Veliki čovek se javlja kao spasilac svoga doba. Evo, Vlado, pisci koji vole da relativizuju stvari, može li se u stvari tom nekom veličinom, šta bi podrazumevali po tom veličinom ili moći? Pa stalno ćemo morati da na paralelnim kolosecima radimo, zato što zaista ako biste tumačili današnjim rečnikom i onim što proživljavamo danas, vi biste tu reč komotno mogli da zamenite sa vođa. Veliki ili mali, ali vođa. Dakle, mi sada imamo u ovom vremenu mistifikaciju izlazaka iz političkih ili bilo kakvih drugih kriza, tako što se uglavnom na pijedestal prilične abstrakcije i bez mnogo suštinske podrške u istini postavljaju određeni ljudi sa imenima i prezimenima na poziciju spasioca. Spasilac može samo da bude onaj koji vodi nešto ili nekoga. Što veći brojevi, a to je odraz modernog vremena i u marketingu i u tržišnoj ekonomiji pa i u politici, što veći brojevi stajali iza toga, to veće šanse da se svet izvuče u sreću. Naravno, ja sam ironičan jer je to prvo nemoguće, a drugo biti srećan je tek posebno pitanje. Međutim, sva sreća, opet postojali su ljudi koji su bili na ovaj ili onaj način pravi heroji zaista i ono što ih je razlikovalo međusobno,
to je bilo što su se bavili vidljivim ili manje vidljivim herojstvima, bili oni mali ili veliki ljudi, sitni, beznačajni ili uslovno značajni. I mislim da je taj dijapazon, ta širina zapravo i lepota realnosti herojstva. Ako tako ne vidimo stvari, bojim se da onda uniformišemo i pojam, uniformišemo i istoriju i događaje. A jednako tako jeste važna interpretacija. Ja i kad sam govorio o interpretaciji, to jest o relativizovanju, govorio sam upravo o čemu ste vi pričali, dakle o vrsti sećanja. To je nešto što, kada i govorimo o herojima, koliko god nam jednako znanje bilo na jednom te istom primeru lika i dela, što bi rekli, mi bismo se razlikovali u tom definisanju zato što su nam sećanja i kroz čitanje, i kroz učenje, i kroz doživljaj nejednaki. Oni ne mogu biti isti, ali ja lično mislim da je to dobro, jer je to na kraju krajeva nešto što modernim jezikom također zovemo demokratija u mišljenju, jer da je uniformno i to što se sećamo jednako, mislim da ne bi bilo dobro. E sad pokušaju dakle da objasnim, definišemo suštini ili karaktera, da kažemo, velikog čoveka. Ja ću Jeleni postaviti jedno pitanje, mislim da je važno, s obzirom na helenski period, na antičko doba koje je inaugurisalo tu ideju heroju, herojstvu. U antici postoji onaj izraz odlika ili izuzetnost i tako dalje. Kako bi se taj veliki čovek tada od antike u antici snalazio, koji u stvari taj veliki čovek, po čemu je on u stvari heroj? Pa, kako da vam kažem, ja moram da priznam da je u ovom času za mene tu postoji jedna blaga konfuzija pojmova. Dakle, sa jedne strane imamo nešto što je spasilac, što ste vi pomenuli. Dakle, potom, naravno, Mesija ili Soter. Imate čitav soteriološki mit i soteriološku književnost i ona i danas apsolutno postoji. I to su sve nekakve zapravo nasleđene matrice mišljenja. Dakle, i pojam herojskog, i veliki čovek, i spasitelj su zapravo matrice mišljenja kroz koje mi sagledavamo svoju stvarnost. Dakle, bila ona prošlost, bila ona sadašnjost ili možda čak i budućnost. I ja mislim da je jako važno uočiti do koje mere su kulturološki uslovljene te matrice mišljenja. Dakle, heroj je zapravo neko kome mi pridamo takve odlike. Veliki čovek je neko koga mi vidimo kao velikog čoveka. E sada se postavlja pitanje kako su te matrice nastale i zapravo do koje mere, možemo naravno se u to upuštati, do koje mere one mistifikuju realnost, do koje mere su one možda čak i problematične i pogubne. Odlika je, naravno, taj pojam koji ste vi uveli, je jedan dobar prevod jednog homerskog pojma arete i vrlo je lepo što ste to rekli, zato što je to pojam arete će u kasnijim vekovima značiti jednostavno vrlina. Kod Homera, međutim, to nije vrlina i veoma je važno praviti tu distinkciju. Dakle, to je odlika. I odlika je upravo nešto što je karakteristično za taj nekakav svet između. Dakle, heroji jesu smrtni. Oni umiru, ali oni pripadaju jednom svetu između. I nije to važno zbog Homera, zbog proučavanja Hesioda. Važno je zato što je to i dalje zapravo matrica koja određuje naše razmišljenje o herojima. Dakle, kada kažemo za nekoga da je heroj, mi i dalje zapravo klizimo ka tom nekom domenu. Vi ste veoma lepo već začeli tu temu, ka zapravo domenu onoga što je idealno, onoga što nije realno. Dakle, ni veliki čovek, ni spasilac, ni heroj, ni vođa zapravo ne spadaju u domen stvarnosti. Oni spadaju u domen idealiteta. E sada, kako ćemo mi praviti mostove između stvarnosti i idealnog? To je druga stvar. Dakle, pomoću demagogije će možda neko pokušati da napravi direktan most, pa će pokušati da u ovom trenutku nekoga ko realno tu pokraj nas postoji prevede u domen idealiteta. Ali to je ipak to. Dakle, e sada, u kontekstu, da se zadržim na tom vašem pitanju, u kontekstu antike, u kontekstu pre svega homerskog mita, koji je možda za to najvažniji, dakle, zato što upravo
potonji pisci definišu heroje kao Homerove zapravo likove. Homerove junake, makoliko to nama čudno izgledalo. I Homerovi junaci zapravo su negde između imanentnog i transcendentnog. Dakle, odlika je upravo ono, kako ste vi lepo rekli, izuzetnost, ono po čemu ste najbolji, ono po čemu ste iznad svih drugih. I takođe, to je nešto što je u homerskom svetu takođe trag onostranog. Dakle, heroji su u nekom kontaktu sa božanstvima, oni su njihovi potomci, oni su njihovi miljenici i, dakle, to je, naravno, koliko izađemo iz sveta mita, zapravo jer nismo mi obavezni da razmišljajući o antici prihvatimo, kako ste vi sami rekli, antika ima svoj pogled i na kraju krajeva antika je jako širok pojam. Dakle, ali ukoliko bismo to pokušali da prevedemo na neke današnje, recimo malo drugačije kulturološke modele, zapravo to je trag onoga što je nadstvarno. Onoga što nije, ne pripada domenu svakodnevnog iskustva. Dakle, veliki čovek, heroj, nosi u sebi nešto čime nadilazi ovo što je svakodnevno iskustvo. Ali mislim, evo istoričar Jelen je ovde, ti veliki ljudi, ta velika dela, kao kažem, imaju konkretno se opločuju u stvarnosti i naša istorija, ne naša, nego svetska istorija, koristi i operiše tim raznim velikim delima velikih ljudi. E sad, kad izađemo iz te oblasti učitavanja, tako kažemo, tačke gledišta, onoga što mi pridemo, kad idemo konkretno na događaje, istorija je puna, ali tako, velikih događaja, konkretno velikih dela. Da. Ili nije, ili opet, ili opet da, horizont očekivanja tu bitan. Ili je horizont očekivanja tu važan. Ja bih želeo da ovde, kao prvo, uvedemo jedno terminološko pojašnjenje. Heroj, što je vrlo interesantno, u našem jeziku se često prevodi kao junak. I ako uzmete primer neznanog junaka, na primer, kod nas, jel, u našoj kulturi, i isti primer u drugim kulturama, prvenstveno zapadnim, vidjet ćete da se tamo ta osoba zove neznani vojnik. I sama ta terminološka razlika vuče sa sobom i određene kulturološke i istorijske naslage koje možemo da objašnjavamo. Kod nas, u našoj kulturi, se često herojem, junakom, smatrao onaj koji je na bojnom polju žrtvovao sebe za dobrobit naroda ili većeg broja ljudi. U tome, naravno, ima i hrišćanskog nasleđa i nasleđa modernog 20. veka. Ali ono što bih želeo da kažem, to je da je i sam termin heroj, odnosno junak, društveno i ekonomski i politički uslovljen. Da ne pominjemo narodnog heroja za vreme komunističke Jugoslavije, koji je bio ideološki natopljen i koji je branio određenu ideološku matricu koja je tada bila preovlađujuća. E sad, ono što je isto veoma važno da se kaže, taj termin heroj, evolucija tog termina može da se posmatra kroz istoriju od antike pa do našeg perioda. Da vidimo ovako. I sad, ako dozvolite samo da prosto u nekoliko rečenica preletim kroz hiljade godina istorije. Dakle, pojednostavljujem maksimalno. U antici heroj bi bio vezan za neko polubožanstvo ili za čoveka koji i postaje bog. U srednjem veku pojam heroja nije poznat. Srednjevekovni čak i pisci žele sebe da izbrišu i da se nekako predstave kao da Bog kroz njih govori i kroz njihovo delo govori. Sa Francuskom revolucijom nešto se menja. Sa 19. vekom nešto se menja. Javljaju se, možemo da kažemo, dva pravca, opet pojednostavljuje maksimalno. Jedan bi bio idealistički, kome pripada i Karla i koga ste pomenuli, škotski istoričar i političar.
A drugi pravac bi bio realistički ili pravac kritičke istoriografije. Ključno pitanje za istoričara je ne da li je neko vreme herojsko ili ne, nego da li je ličnost u određenom vremenu preovladala nad nekim strukturama društvenim i ekonomskim koje su delovale u to doba. O toj ličnosti upravo i govorim. Da. Dakle, zadatak istoričara je da objasni u kom trenutku je ličnost preovladala i u kom trenutku je ona mogla svojom aktivnošću, svojim znanjem, svojim političkim uticajem da promeni na neki način tok istorije, mada je to ružna formulacija. A sa druge strane, neophodno je utvrditi da li su ipak neke strukture bile te koje su presudno uticale čak i na delovanje tog pojedinca. Mi ćemo posle da se vratimo na te neke pojedince izuzetne ili one koji se odlikuju. Ali pokrenuli se jedno jako važno pitanje. Govorili smo o tom, ajde kažem, ratničkom momentu koji u sebi podrazumeva, ajde kažem, hrabrost. Navešću ovde jednu rečenicu Aristotelovu, ja uopšte tako jako dobro poznam, kada apostrofira direktno hrabrost kao vrlinu. Hrabrost je vrlina na osnovu koje ljudi u opasnosti čine plemenite dela. Pa bih ja sad pitala, da li je dakle jedna od tih konstitutivnih tačaka te neke izuzetne ličnosti i u kojoj meri je to hrabrost? Da pojednostavimo pa da kažemo heroj je hrabar, heroj je hrabar da se suprotstavi strukturama i heroj je hrabar u stvari da nametne svoju ličnost. Evo, u kojoj meri, evo, Vladovi, u kojoj meri hrabrost upravo ta vrlina? Ne, ona je sigurno u određenim primerima i određenim vremenskim periodima sigurno izuzetno važna. Ali ne zaboravimo da se često u prošlosti događalo da su okolnosti odlučivale o tom herojstvu ili takozvane male stvari. I ja sam inače pristalica sada te, ne znam koliko to uopšte moderno ili savremeno, pristupa istoriji koji vidim da već vlada, ne znam, 10-15 godina među, ne znam kako da ih nazovem, modernim istoričarima, dakle, koji se zalažu za to da nisu u prošlosti tok istorije rešavale samo velike bitke, velike čuvene porodice, dinastije, imperije i sl. Nego da su se često stvari događale tako što je o nekoj čuvenoj bitci u Evropi u 18. veku odlučivalo to što, na primer, u isporuci oružja i kovčega sa oružjem nisu imali Schrafziger. Da otvore kovčege i onda se ispostavljalo da se tok istorije menjao u zavisnosti od takvih detalja. Među našim istoričarima ima takvih ljudi i meni je to izuzetno zanimljivo. Mene je podstakao na ovo Peter Englund kao čovjek koji pripada toj feli istorije koji je, zašto značajan? Možda zato što je vidljiv jer je stali sekretar Švedske akademije, onaj čovjek koji obznanjuje dobitnika Nobelove nagrade za književnost. Ali i član žirija na kraju kraja. Zato što sam malo i razgovarajući s njima, ne samo čitajući, shvatio da to produbljavanje krupnih stvari i raščlanjivanje na sitne zapravo nije samo proces analize pa nove sinteze, nego je to jedan prirodan proces u kome mi dozvolimo sebi da ne zamaglimo mistifikaciju koju sve vreme imamo. Jer i definicije heroja i svega o čemu pričamo, potpuno ste upravi, gradimo mi. Ne gradi heroj sam. On može da izazove reakcije svojim ponašanjem ili namenskim pokušajem da postane nešto što je zamislio da bi bilo dobro. Ili idealizovanom slikom nečega što je njegov sobstveni ideal, gde ne razmišlja o sebi, pa postaje junak slučajno. Ali mi smo ipak ti koji kao puk imamo, ja mislim da čovjek ima to u svojoj prirodi, tu potrebu
da uzdigne iznad proseka, ako ne sebe, onda nekoga drugog. To je večita borba između samoljubivosti i idealizovanja nečega što možda uopšte ne postoji. Mi to ni ne znamo, niti ćemo do kraja znati. Ali od toga se ne može ni ne sme odustajati. Ja mislim da je to jedan prirodan proces u čoveku u kojem vi za neznanje koje nemate tražite nadoknadu. Dakle, to znamo iz hiljada primera. Međutim, mene možda više privlači nešto što je nekada kontradiktorno u odnosu na ono što bi moglo da bude pravilo. Ja sam recimo nedavno saznao nešto što nisam znao koliko god čitao knjige. Imamo za primer Cervantesa sa najčuvenijom knjigom svih vremena. Na kraju zvanično je proizvedena u najbolju knjigu, ajmo da se ne igramo time, ali i jeste i to prozvana time. I šta se sad u njoj događa? Vi imate jednu pravu, ako smijem slobodno se izraziti, sprdačinu u odnosu na sve što bi bilo herojsko. Viteško ili kroz što tako vi dalje. Možete također da ironijski odete na drugi sloj i ideje i knjige i da kažete pa da, on se šali i ozbiljno šali sa tim, a zapravo je vrlo ozbiljan jer to prihvata. E sad vas pitam jednu, pomenuli ste Cervantesa, da ne izbjegne misao. U stvari, ko je u stvari jasniji heroj? Don Kihot ili Sancho Panza? Pa dobro, vi ne znate odgovor. Možda i... Ali ajte da vam zaobilazno odgovorim. Ajde da čujemo sada kad govorimo o tim malim stvarima i tim okolnostima koje ljude uvlaču u neke određene situacije gde oni budu heroji. Pa naravno, to su... I o realizmu i o mitu. U toj knjizi okolnost je Sancho Panza. Dakle. Jasna stvar. Ali ja sam hteo, kroz drugi primer, meni nov, osim ljudi koji poznaju špansku književnost i španski jezik, taj stav Cervantesa protivno, jel, ili ismejavanju svega što je do tog trenutka bilo u junačkim romanima dovedeno do besmisla, zaista, pa je negde došao moment da se neko talentovan obruši na tolike loše knjige koje su ponavljale jedno to isto. Ja sam nedavno imao priliku da evo, saznam za tu knjigu koja se zove Amadis od Gaule, gde mi u stvari saznajemo tek sada zbog jezika u kom nije knjiga nastala, naknadno da je postojao roman koji je tri veka ranije nastao, koji je na jedinstven u tom trenutku unikatan zapravo način donosio ideju herojstva na način na koji smo mi do juče znali da je to u stvari uradio Don Kihot od Cervantes. Ovo je autor anoniman ovde, ne zna se ko je. Ali je takođe, zašto sve ovo pričam? Jedini roman koji Cervantes ne ismeva, to jest junaka kojeg ne ismeva u Don Kihotu, jeste Amadis od Gaule. Mi dok smo čitali te knjige, a nismo znali za ovu knjigu... Ne zna ni junak. Mi smo mislili... Ne zna ni junak. Da, mi smo mislili da evo... Nismo znali o kome je reč. Sada znamo. Sada naknadno možemo da saznamo jednu novu istinu i da naknadno definišemo, ja neću sada definisati, nije na meni, ali da možemo čitavu jedno strašno važno oblast herojskog doba i herojskog pitanja preispitati i možemo doći do zaključaka koji su potpuno drugačiji. E sad vidimo, kad te neznane stvari... Evo, vraćam se ponovno na Jelenu. Kad te neznane stvari u to herojsko doba, antičko herojsko doba, pa posle Sokrata, posle Homera, recimo, ako idemo na antičku književnost, ulaze u domen interesovanja pisaca, a onda i u domen interesovanja... Dakle, ako poredimo Eshila, Sofokla, Euripida, u kojoj meri se junaci njihovi, posebno Euripidovi junaci, možda razlikuju od tih Homerovih junaka, koji su bili ratnički, u stvari junaci, junaci koji su ratovali, koji su u stvari hrabrošću kao odlikom menjali stvari, ukoliko Bog nije menio, naravno. Kad uvodimo u stvari tu, ajde da kažem, antropomorfnu viziju junaka? Junaci su vrlo antropomorfni već od Homera. Dobro, ali oni koji jeste, ali oni koji su suprotni božanstvu, kojima vladaju čula, kojima vlada ono što se zove estetsko, jel? Kao najniži ovaj oblik.
Pa dobro, to što vi sada govorite, to je možda učitavanje nekog potonjeg aksiološkog sistema. Ja bih, ako dozvolite, ja bih se nadvezala na ovo što ste vi govorili, jako mi je interesantno, jer vi ste upravo dali kao jedan savremeni srpski pisac, to je, mi je bilo divno, ste se prosto nadovezali na jednog velikog ruskog pisca, a možda toga niste ni bili svesni. Sve to što ste ispričali je zapravo takozvana teorija diferencijala istorije koju daje Tolstoj. I upravo to je ta čuvena Napoleonova kijavica. Dakle, bitka kod Borodina bi bila sasvim drugačija da Napoleon nije imao kijavicu. I Tolstoj to vrlo, on se jako trudi. Postoji, to su najčešće one stvari koje ljudi preskaču kad čitaju Rat i mir, ali on se jako trudi da da svoju filozofiju istorije. I sada, naravno, sve je pitanje opet paradigme koju imamo. Znači, mi možemo posmatrati stvari, velike događaje, možemo posmatrati kroz neke, kako on sam kaže, infinitezimalno male stvarčice koje nekakve sasvim sporedne okolnosti. To je, dakle, uvek pitanje našeg pogleda. Što se antike tiče, dakle, taj nekakav možda nekakav preokret, bih ja da vi aludirate na tu nekakvu različitost kod Euripida, ja bih voljela da prosto da se prosto uoči da je pojam herojskog uvek zavistan od te nekakve tablice vrednosti koje imamo. Dakle, kod Homera imamo u Ilijadi jednu tablicu vrednosti gde je možda najvažnija Arete. Već u Odiseji imamo neku malo drugačiju tablicu vrednosti gde sada postoji neki moralni sistem, gde sada postoje kategorije dobra i zla malo važnije. Da li je heroj upravo oni koji trpi odluke božanstva, ili heroj upravo oni koji, recimo, dođe pa će da Ifigeniju žrtvuje u ime nekog višeg principa, ili neko ko se suprotstavlja? Da li one ko se suprotstavlja ili oni ko trpi? Kako kažem, to zavisi od toga koji sistem vrednosti imate vi kada definišete pojam herojskog. Ukoliko vi živite u vremenu u kome se smatra da je najveća vrlina hrabrost, onda će za vas heroj biti takav neko. Ukoliko, i nije samo stvar vremena, stvar je miljeja, da upotrebim jedan od tih termina, u ovom slučaju tenovski, dakle, nekakve sredine. Recimo, možda će vas iznenaditi, na primjer, u helenističko vreme, u, naravno, opet elitističkim krugovima, upravo herojski je bilo živeti u skladu sa isključivo filozofskim vrednostima. I heroj nije bio neko ko je junak na bojnom polju, već neko ko je mudrac. Ali, dakle, herojsko je uvek sadrži u sebi, prosto skuplje u sebe ono što je vaša lestvica vrednosti. E sada, da li će ona biti individualno vaša, da li će ona biti znak vašeg nekakvog kruga, da li će biti znak čitave epohe? Mislim da je to veoma različito. Postoje epohe prosto koje su do te mere divergentne da ne možete govoriti o univerzalnim sistemima vrednosti i tako dalje. Tako ste bio da nešto dodam. Ne smemo zaboraviti jednog časa, možda bi nam to došlo na dnevni red, da kad se samo malo izmaknemo iz takozvane zapadne civilizacije ili ti hrišćanstva ili kako god već gledali, onda vidite da su pojmovi i sagledavanja te lestvice o kojoj govorite potpuno drugačiji. Uzmite taj daleki istok u kome upravo možda čak potpuno suprotne kriterijumi važe za iste pojmove o kojima mi govorimo. Nije uvek u drevnoj kulturi ili srednjem veku Japana ili Kine nikada, koji su čuveni po tome da su se tukli, ratovali međusobno, ali su imali jedan drugi pogled na stvari koji je paralelno sa tim postojao, koji nije bio samo monaški mir, kakav smo na kraju krajeva imali u zapadnoj civilizaciji, nego je bio jedan drugi pogled koji je diktirao odnos prema prirodi. Kada vi već izuzmete čoveka iz toga ili pridodate čoveku prirodu i postavite na pijedestal na koji 21. vek više ne može to da učini, onda po definiciji a priori već imate drugačiji pogled na stvari, gde vama herojsko delo može biti potpuno povlačenje u samoću i bilo kakva druga radnja koja je suprotna od onoga na što smo mi navikli. Ja se sjećam, na primjer, imate u srednjem veku zanatlije koji su pravili lukove i strele. Imali ste probače,
takozvane probače tih lukova i strela, koji kada bi isprobavali koliko je dobro napravljen luk i kada bi mu, na primjer, strela zanosila u levu stranu ovoliko ili onoliko i on to rekao majstoru, da to ispravi, jer to nije dobro, majstor bi mu rekao, ali ne, to je osobina ove strele. Ako tako gledate stvari, onda naravno stvar se izvrće u potpuno drugom pravcu. Ajde malo istoričare da pitamo. Recite, vi ste htjeli... Ja mislim da se ovde radi o dva različita načina mišljenja. Kada govorimo o istoriji i kada govorimo o sećanju, radi se o dva različita, ali legitimna načina mišljenja koji postoje u svim istorijskim periodima. Ono što je karakteristično za sećanje, pa i za sećanje na herojstvo prošlih vremena, to je da je ono potencirano uglavnom posle velikih, teških, frustrirajućih istorijskih nekih događaja. Ja ću vam dati primer perioda posle Prvog svetskog rata u Evropi. To je vreme kada je čovek postao svestan da je prvi put u istoriji izgubio milione i milione ljudi. Besmisleno su poginuli ti ljudi. Javila se potreba, ne zbog tih ljudi koji su, nažalost, poginuli, nego zbog tadašnjeg vremena, zbog onih ljudi koji su ostali u životu, javila se potreba da se oda pošta tim poginulim ljudima i da se održi sećanje na njih. Dakle, sećanje na protekla vremena se razvija u određenom trenutku i ima određenu društvenu funkciju tog trenutka. Ajde ovako, dakle, sa stanovišta određenog trenutka. Idemo vrlo egzaktno. Vi ste istoričar, na konkretnim primjerima. Dakle, velikih istorijskih događaja, pa ajde kažem velikih istorijskih ličnosti, koje bi su mogli definisati kao herojske. Šta je herojsko upravo u tome? Da li je herojski doneta odluka, da li je herojska diplomatija, da li je herojsko u stvari sagledavanje situacije, šta je herojsko? Koje mi heroje imamo? Pa evo, uzmite za primer jedno pitanje koje zaokuplja i široku publiku i istoričare danas, baš u naše vreme, a to je da li je Gavrilo Princip heroj ili ubica? Dakle, pitanje o kome se diskutuje ne samo kod nas u Srbiji, na Balkanu i u Evropi, nego bukvalno na svetskom nivou. To pitanje verovatno nema jasno definisani odgovor. Za jedne će princip biti heroj, za druge će biti ubica. Ali mogu ja sada da vas prekinem? Ali vrlo... samo ovo da vam kažem, ovo bih želeo da objasnim prosto. Dakle, o čemu se tu radi? Radi se o tome da je primer Gavrila Principa uzet za objašnjavanje današnjeg trenutka, problema današnjeg vremena, problema terorizma danas u svetu. Dakle, ajde ovako, ja ću navesti rečenicu opšte poznatu u Marka Aurelija koji je bio pomalo i filozof. Čuvena njegova rečenica. Pomenuli ste Gavrila Principa. Pa da vidimo, da li bi ova rečenica mogla da odgovor na pitanje, recimo, da li konkretno Gavrilo Princip bio heroj ili nije bio heroj? Zamolit ću ovako da se pusti ta rečenica, vrlo je poznata i jasna. Bože, daj mi snage da podnesem ono što ne mogu da promenim, hrabrosti da promenim ono što mogu i mudrosti da razlikujem prvo od drugog. Za mene je ovde upravo ova treći deo rečenice ključna rečenica. Ajde da vidimo sa aspekta ove rečenice. Ovako. Asocira taj treći deo koji je vama važan i jeste važan. Jeste važan. Na onu mnogo plitkiju rečenicu koja govori da je merilo inteligencije razlikovanje bitnog od nebitnog. A zašto to govorim? Zato što je primer koji ste vi upravo dali, civilizacijski gledano i kulturološki pre svega, da li je Gavrilo Princip heroj ili ubica, u stvari jedna velika zamka. Baš zato što odgovor ne može biti crno-beo. On može samo biti upotrebljen i zloupotrebljen, ma kakav odgovor bio. I vrlo je važno da ta uslovna pamet, naša pamet sa distance, uzme sve u obzir.
žrtve tog rata su stvarno strahotne. To je prosto glupost sveta, nedopustiva glupost sveta koja se dogodila i iz koje očigledno mnogo šta se nije naučilo, nažalost. Ali ja to koristim samo zarad nečeg drugog. Ja vodu vučem na svoju vodenicu. Ja mislim da su jednaki junaci posle Prvog svjetskog rata. Ljudi koje smo nazivali u istoriji i teoriji književnosti i pre svega, ne samo književnosti, pre svega kulture i civilizacijski, najšire gledano, ljudi koji su se, na primjer, bavili nadrealizmom, dadaizmom, ima tu malo protoka vremena i od pre rata, ljudi koji su možda upravo zbog ovoga svega što se dogodilo osjetili potrebu da svet nadopune dobrim, nadopune kreativnim, nadopune nečim što je suprotno od do tog časa vidljive vidljivog herojstva koje nije uspelo, de facto. Uspelo je u oslobađanju od zla, ali u filozofičnom smislu reči pretpostavljam da je zapravo umetnost ta koja i pokušava da krpi rupe onoga što možda politika izbuši. E sad, moram ponovno se zadržati na ovom citatu ovde. Vi ste rekli, jeste, složili smo se da je jako važan ovaj treći deo rečenice, mudrost da se razlikuje od prvog i drugog. Zbog čega nam je taj treći deo rečenice važan? Kada govorimo o ličnosti heroja, Jelena, da li biste vi... Da. Pa, ja sam jako srećna što ste naveli upravo ovu rečenicu. Ona je nekakav kompendijum nečega što je zapravo stoička, recimo, filozofija života. Helenističke filozofije su pre svega filozofija života. Trude se nekako da... pa hajde da to kažemo najjednostavnije, čoveku pomognu da dosegne, recimo, sreću. Sreću shvaćenu kao eudaimonija, dakle ta nekakva unutrašnja sreća. I zapravo Marko Aurelije ovde čini prijemčivim i jednostavno shvatljivim nešto što je jedna jako lepa teorija koja mislim da može da bude zaista korisna svima. Ja zato koristim svaku priliku da iznesem. Naime, stoici su jako insistirali na tome da postoje stvari prema kojima moramo biti ravnodušni. Zašto moramo biti ravnodušni prema njima? Dakle, zato što mi ne možemo ništa povodom njih. Dakle, to su stvari koje same po sebi nisu ni dobre ni loše. Ne zavisi naše, ni naša sreća, niti naša moralnost od njih. Te ravnodušne stvari su, prosto čudno će zvučati, stvari kao što je zdravlje, a stvari kao što je bogatstvo, stvari kao što je uspeh, stvari kao što je vlast. Dakle, sve ono što bismo mi rekli da čini život, to su zapravo spoljašnje okolnosti. Dakle, i mi ne možemo to da kontrolišemo. Ne možemo da kontrolišemo da li ćemo biti zdravi, ne možemo da kontrolišemo da li ćemo biti gospodari sveta ili robovi. Vrlo interesantno, dva najvažnija filozofa kasnog stoicizma su, jedan je car, drugi je rob, jeli? Dakle, upravo to je ono što on kaže i to je ta nekakva, to je upravo taj nekakav drugi sistem zapravo vrednosti koji, rekla bih, drugi u odnosu, ja se vraćam pomalo na svoju priču, u odnosu na taj junački, tu junačku paradigmu koja je homerska, koju nazivamo homerskom, ali kao što vidite, ona se stalno javlja. Mislim, prosto ta junačka paradigma se javlja kada pričate o Don Kihotu, on zapravo dekonstruiše junačku paradigmu u suštini. Kada govorite o Gavrilu Principu, pitanje je, dakle, da li ga prihvatate unutar junačke paradigme ili ga ne prihvatate. Ovo je neka malo drugačija paradigma koja je zapravo, mora se reći, pre svega misaona, kontemplativna. Dakle, koja traži jedan misaoni odnos prema svetu. Stanislav, koliko je velikih ljudi u istoriji, istoriji sveta uspelo da razlikuje prvo od drugog, što je veoma važno? Pa, malo. Po čemu bili oni heroji? Malo. Međutim, istorija ne voli takve kvalifikacije, tako oštre kvalifikacije. Veliki i mali ljudi... To je visoki zahtev, da vam kažem. Za istoričara to je vrlo visoko postavljeni zahtev i zahteva veoma, veoma mnogo
rada i arhivskog i analitičkog i naravno izlaska iz sopstvene struke i gledanja ka drugim strukama koje mogu da srodnim strukama koje mogu da pomognu. Tu prvenstveno mislim na sociologiju, na političke nauke. Ono što je važno da se kaže, to je da se određeni čin određenog čoveka koga nazivamo herojem u istoriji, objasni, da se objasni na osnovu kojih okolnosti istorijskih, političkih, ekonomskih i kulturoloških u to vreme je on uspeo da ostvari određeni cilj koji je ostvario, a koji mi danas smatramo herojski. E sad, to je već posebna priča za sebe, pošto se mi već, misije se, kako to vole da kažu, bliži kraju. Pa ću vam ja postaviti jednostavno pitanje, pošto smo se složili oko toga da imamo, ajde kažem, kulturološki obrazac, da imamo jedan horizont očekivanja i tako dalje. Koji bi to bio danas kod nas, kulturni obrazac, koji promoviše heroje, kakav u stvari kulturni obrazac promoviše heroje kod nas, danas, u današnjem svetu, vrlo kratko, Vlado? Uf, bojim se da je to puno negativnog. Očigledno je da smo mi malo prevrnuli vrednosti, to ništa nije novo da se kaže, ali je porazno da se prizna. Jer je taj sistem vrednosti toliko iznedrio lošeg da nemate drugi odgovor do da kažete jedno opšte mesto, to je da je heroj ovoga doba svaki mali čovek, ovoga puta ovo mali sa velikim slovom izgovaram, zato što to bi kao kada izlazite iz strašne poteškoće, kakve god vrste bila, i samo ste srećni što ste je savladali. To nije pasivna situacija, to je aktivna situacija, zato što heroji novog doba su ljudi koji su prisiljeni da preživljavaju probleme i da preživljavaju život, gle gluposti, i da budu heroji sopstvenih života samo zato što su to uspeli. To je strašno za priznanje, ali ja mislim da je to jedna crna slika sveta koju mi posjedujemo sada i ona je prilično mračna. Mene brine zapravo taj neki čor sokak zapadne civilizacije koja ne ume da se iskobelja iz tih dnevnih problema koji se stalno vrte u krug novih ratova, kroz koje ćemo mi učiti da su heroji ipak samo oni koji se tuku na ovaj ili onaj način. A zaboravljamo čitav jedan niz stvari koji se zovu promišljanje sveta na osnovu kojeg vi možete dobiti nove heroje koji su pravi. Da li bismo se mogli složiti sa Vladom, vrlo kratko, Jelena, Stanislav, velje? Da, ne? Ja mislim da današnje vreme nije ni bolje ni gore od drugih vremena. Svako vreme je imalo svoje i dobre i loše strane. Ono što je važno da razumemo, to je da je današnje vreme karakteristično po tome što živimo u dobu koja je obeležila snažna tehnička i tehnološka inovacija i otuda i pojavljivanje novog jednog antiheroja koji bi bio mali čovjek. O antiheroju čitav jedna emisija sledi. Jelena, za kraj samo kraj. Meni je najbolje zaista da evo pustim ove snažne muške glasove da završe emisiju, jer zaista ne bih znala što da vam kažem na to. Da kažem da je ovo vreme antiheroja, mogu da vam odgovorim da evo Ljermontov je napisao preskoro 200 godina jednog antiheroja, međutim mi nažalost nismo iz te faze recimo antiteze ili destrukcije došli do nekakve konstrukcije sada, da se sada može reći da postoji nekakav heroj. Ja mislim da danas manje nego ikad možemo da prepoznamo sopstveni sistem vrednosti. Jer jedna je stvar imati sistem vrednosti, druga je prepoznati. Dobro, hrabri smo ukoliko prepoznamo sistem vrednosti. To je hrabrost. Pa, to je nemoguće. To je više nego hrabro. To nije je za smrtnika. To je da. Nije za smrtnika. To je veličanstvo. Hvala vam što ste učestvovali u emisiji. Hvala vam.